Poštovani gledalci, veliki pozdrav za sve vas iz studija televizije Fruška Gora. Ovo je svakako jedna u nizu emisija, ali među poslednjim emisijama u ovoj, još uvek tekućoj 2017. godini, ali sa temom i sa gostom koji će tek imati veze sa 2018. i onim godinama koje za njom slede. Zato što ova emisija koju radim je u suštini kao kada se sastanu kolege. Nešto što... Eto, samo se razlikuje po tome što ovde postoji kamera. Sa mnom je danas direktor medijske kuće u osnivanju. Ona će se zvati, odnosno već se papirološki zove, Gradska M televizija, a direktor Igor Čolak je sa mnom. Dobrodošao, Igore. Bolje te našao. Jesam te dobro najavila? Pa jesi. Za start. Za start si me dobro najavila. Gradska M televizija, to ne znači da treba da gledaju samo ljudi koji žive u samom gradu, već ljudi koji žive na teritoriji grada Sremska Mitrovica. Tako je, a to je nešto što je Sremska Mitrovica, kada još nije bila grad, nego opština, imala. To je priča, ako zagrebemo nazad u prošlost, već viđena, ali svakako da posle deceniju i po, nešto što je već viđeno, više ne može biti isto. Ti si sada na čelu medijske kuće u osnivanju, Gradska M televizija treba da ponudi nešto što, evo, ako treba da napravim pandan, Studio B nudi Beograđanima. Ali baš kao što si rekao, to gledaju i mnogi drugi koji nisu Beograđani. Pa da čujemo malo o tome, Igore. M je startao 1990. godine. To je bilo sad već tako davno. Doživaju razne promene. Međutim, medijske kuće, uopšte na planu medija, zadnjih decenija se toliko toga promenilo da ja ne znam kako porediti rad tamo negde 90. godina, pa s početka 2000. i neke i sada. Naime, 90. godina je bila jako bitno dok se neki radio čuje ili neka televizija vidi. To je bilo jedna od ključnih stvari. Danas to ne igra nikakvu ulogu, svi radi na svetu i televizije mogu da se čuju i gledaju, gde god ima internet. Što se tiče samih zakona, i oni su se drastično menjali, vlasništva su nekad bila društvena, pa ne znam, to je prelazilo javno, jeste, sada... Nekadašnji M je zapravo, evo koliko ja znam, te tri forme promenio. On je startovao kao društveno, pa jeste, do privatnog, jeste. Inače, M, dakle, krenuo kao radio, pa je tamo negde krajem 90-ih počela da funkcioniše kao radio televizija, da bi, ja sad se tačno ne sećam, ali 2007. 2008. prestao sa radom, izgubio dozvolu, ostao bez ljudi, bez tehnike, bez prostora i prestao da funkcioniše. Ja mislim da sadašnja uloga medija, kada je u pitanju taj format, znači lokalni mediji, je jako potreban. Nekada je postojalo samo par televizija koje ste mogli gledati na nekoj teritoriji. Danas vi do informacija možete doći beskrajno puno i postoji izvora. Međutim, nametnuo se jedan drugi problem. Relevantnost izvora informacija. Ja ne znam koliko ti se puta desilo da ti izgubiš strahovito puno vremena čitajući neke informacije koje su potpuno netačne. I vremenom svi mi počinjemo da obraćamo pažnju ko je plasirao informaciju. Prvo pročitamo informaciju, ono naslov informacije ili šta li, onda pogledamo ko je plasirao informaciju. I ako to nije neko kome mi verujemo, mi nećemo to uopšte čitati. Dakle, mediji sada imaju jednu novu ulogu kao relevantan izvor informacija, a ono što Sremskoj Mitrovici kao gradu nedostaje, to je sigurno jedna lokalna televizija, Gradska televizija, tako je. Gde televizija nije samo informativa, televizija nije samo zabava. Televizija bi mogla da se svrsta malte ne u neku vrstu infrastrukture, da je neophodno za funkcionisanje jednog grada. A ovom, izvinjavam se, informativa, s jedne strane, i zabava, s druge strane, dijapazona, nedostaje negde reč edukacija? Bravo, edukacija kada je u pitanju, recimo, ono što je jako bitno za Sremsku Mitrovicu, to je kulturno nasleđe, pa i ekološki interesantne destinacije. Jedan mali deo Mitrovice se prostire i na Fruškoj Gori. Fruška Gora je prvi zaštićen region u nekadašnjoj državi Jugoslavije, prvi nacionalni park, u stvari, izvinjam se. Tu je i specijalni rezervat prirode Zasavica. Kad je u pitanju kulturno nasleđe,
Sirmium, mislim, ne znam šta reći. Nepresušan izvor novih tema. Evo i sad se radi novo istraživanje na Glacu, sad kopava. Ako je istina to što predviđaju stručnjaci, dobit ćemo jednu novu turističku atrakciju i kulturnu i tako dalje. Međutim, edukacija je samog stanovništva. Mitrovčani ne znaju dovoljno o svom kulturnom nasljeđu, o svojim turističkim potencijalima. A i naravno, edukacija svih ostalih. Kad kažem lokalna televizija, ona je namenjena svim Mitrovčanima, ali i onima koji ne žive više u Mitrovici. Kako da ne, kako bi otisnuli sam Sirmium, grad na Savi, Sremsku Mitrovicu, nazovimo je kako god, negde u svet i svet doveli u taj grad, a činjenica je, evo složit ću se, Igore, sa tobom, jer prosto moram, slušam te kada pričaš kako ni Mitrovčani ne znaju dovoljno o svom gradu. Tako je i sa Rumljanima i verovatno Inđinčanima, Pazovčanima i svima. Pretpostavljam da ni Rumljani ne bi znali mnogo toga što se tiče geografije sopstvene opštine i nekih tema koje se smatraju normalnim da se znaju. Ali kada se malo zagrebe i sem toga dolaze nove generacije. I one generacije koje nešto znaju, rađaju nove koje tek treba da nauče. E sad, Sremska Mitrovica kao grad, administrativni je centar, regionalna bolnica je tu, regionalna policijska ispostava, odnosno policijska uprava u Sremskoj Mitrovici, i to je ono što i tekako zavređuje da jedan ovakav grad ima medijsku kuću, televizijsku u ovom slučaju, koja će nekako disati pulsom tog grada. Pretpostavljam da je tako zamišljate i voljela bih još da čujem, Igore, u celoj toj konceptualnoj priči, koga vidiš od saradnika, ti si neko ko je medijski čovek i ko, sasvim sam sigurna, dobro zna kakve ljude mora okupiti i imati oko sebe. Ključna stvar su ljudi. Kad su mediji u pitanju, pogotovo kad je televizija u pitanju, znači profil jedne televizije određuju ljudi koji rade tu. E sad, to je naravno skopčano usko i sa budžetima, gde, šta, odakle, kako. Mi smo još uvijek u fazi profilisanja kada su ljudi u pitanju i kada je programska koncepcija u pitanju. Prosto moramo da usaglasimo sve te aspekte da bi mogli da funkcionišemo kako smo nameravali. Ali elaborat sadrži upravo ovo što si ti rekao. Emisije o turističkom potencijalu, je li tako? Tako je. O drevnom Sirmiumu, emisije koje se odnose na informativu. Tako je. Pa da ne bi bilo neke zabune, vrlo često u vazduhu visi pitanje zašto je to nama potrebno, zašto nam je potrebno kulturno nasleđe, čemu taj trošak na budžete održavanja, ne znam, recimo onih iskopina, kako ih mi zovemo, u Sremskoj Mitrovici. Pa u svim razvijenim regijama kulturno nasleđe je izvor prihoda kada se tu uključi i turizam. Znači, ako dovoljno plasiramo, ako dovoljno edukujemo, popularišemo i dovoljno edukujemo ljude i naše ljude da znaju o čemu se radi, da to zavole, da prihvate kao svoje i potencijalne turiste, mi onda imamo zamajac, privredni zamajac u tom kulturnom nasleđu. Naravno da su tu mediji jako bitni da se taj zamajac pokrene. I upravo je to ono što mi želimo da radimo, što se slabo radilo ili nikako, već se držalo samo, to jest vodilo računa samo i isključivo informativa. Naravno da je informativa, pouzdana informativa, jako neophodna. I naravno da je dobro da postoji više medijskih kuća na jednoj teritoriji, konkurencija svugde dobra, pa tako je dobro to da postoji i u medijima. Rekao si, deo grada Sremske Mitrovice, odnosno teritorije grada, nalazi se na Fruškoj gori, odnosno postoji taj deo Fruškogorja. To je ono što nas povezuje, je li tako? Tako je. Gradsku M televiziju i televiziju Fruška Gora. Hajde da otkrijemo neke stvari, šta nas još povezuje? Pa povezuje nas što smo kolege i znamo se već deceniju i po i... Nekada smo radili u istoj, već pomenutoj M televiziji. Tako je. Šta nas još povezuje? Povezuje nas konceptualno, evo, vaša priča, mislim na celu M televiziju, gradsku M televiziju, o gradu koja će se svakako i nas ticati kao jedne regionalne televizije. Što će nama dobro doći kao dodatna promocija, to jest vi ćete nama poslužiti da su emisiju još bolje, još jače, još čvršće. Tako je, a vidim i u tom konceptu turizma takođe jednu veliku sličnost, jer je to ono na
čemu svoj rad i zapravo svoje ime televizije Fruška Gora bazira i naša medijska kuća. Dakle, puno je stvari koje nas povezuju i to je ono što želim da se prosto zna i da se otkrije, da nije slučajno da je Igor Čolak, evo i to baš danas uz kaficu ovde, gost otvorenog studija. Meni je izuzetno zadovoljstvo, ja mislim da mi nismo sedeli ovako u studiju jedno, pomozim, možda desetak 15... i jače 15 godina. Da, godina. Da. Ti si na početku, ko nas je pratio, evo ispričao taj neki razvojni put, pa zatim i gašenje nekadašnje radio televizije M, dakle pandan toj televiziji, odnosno kući koja se zvala radio televizija M, sada nastaje gradska M televizija. Ona startuje, Igore, od kad zvanično? Imali neki zvaničan datum, znali se? Pa, praviti program i uopšte formirati jednu televiziju, to je proces. Proces koji traje, proces koji ne možete da predvidite ga potpuno. Ja mislim da će vrlo brzo početi da se emituje program, vaši gledaoci, a i naši, zahvaljujući vama između ostalog, će to znati čim mi dođemo do nekih konkretnih zaključaka, čim shvatimo kada možemo, ali vrlo brzo, znači, hajde da sad ne licitiramo baš sa vremenom, ali i narednih meseci da... Ono što ja pretpostavljam, dobro, narednih meseci, hajde, nećemo se držati slepo nekog roka. Ono što moram da napomenem je i to da se ti baviš medijima u svakom pogledu. I vlasnik si produkcijske kuće i svakako si tvorac medijskih sadržaja. Mislim na razne filmove, reportaže koji će itekako ući u sastav programske šeme gradske M televizije. Zato što se ti medijski sadržaji tiču i samog grada i drugih predjela oko grada, a zanimljivih za grad, pa hoću evo da čujem i zvanično od tebe. Da li će sve to što si ostavio iza sebe kao neki pečat svog rada u medijima moći da se vidi na programu M televizije? Naravno, bit će mi zadovoljstvo. Inače, produkcija je nešto što proizvodi sadržaje, a televizije su nešto što uglavnom emituje sadržaje. I mi po zakonu u državi Srbiji moramo jedan deo svog programa da emitujemo programa koji su proizvele nezavisne produkcije. A koliko je to u praksi na ovim našim prostorima, hajde da ne ulazimo u to, ali ja sam siguran da će gradska M televizija kao i televizija Fruška Gora sve više stremiti ka takvim sadržajima. Ja sam dugo u dokumentarnim filmovima. Mediji nisu samo zabava. Mediji sa svojim uticajima su jači od svih roditelja, od svih prosvetnih radnika, verskih radnika na teritoriji koju pokrivaju. Mi nismo svesni koliko na nas utiču mediji i podsvesni. Evo sad smo se mi zapričali, kada bi došao neki konobar i tražio nešto, a nama to nije bitno, mi da bi ga brzo skinuli, ono žargonski rečeno, s dnevnog reda, šta bi rekli? Rekli bi možda Coca-Cola ili tako nešto. Zašto? Zato što nam je to podsvesno usađeno, zahvaljujući medijima u glavu. E sad, edukacija, negovanje pozitivnih vrednosti, prosperitet, je nešto što mediji trebaju da rade svom snagom. E, dobro, znači ti ćeš sada ostaviti malo na stranu taj svoj produkcijski rad, jer ulaziš u jednu sasvim novu životnu etapu, mogu slobodno tako da kažem. I s tim u vezi želim da te pitam da li si očekivao takav poziv uopšte u svom životu i da ćeš sada na svojim plećima ponovo da ideš sa jednom novom medijskom pričom. Pa, ovo ti je dobro pitanje. Znam. Neverovatna stvar se dogodila. Iza mene je 10-15 radija, televizija, više države, različitih poslova. Mislio sam da više nikad neću ja biti taj koji je u televiziji. Zadnje što sam radio sam dopisništvo za televiziju Vojvodine i mislio sam da sam završio svoju priču. Poziv koji je došao... I još kada si trebao da kreneš, mislio si da si završio, pa si onda... Da, poziv koji sam dobio me zaista onako zatekao i obradovao i bacio me u neku nelagodu. Šta sad? To je kratko trajalo. I onda si znao šta. Jako sam sretan zbog toga. Ipak je to neka moja prva ljubav, eto, od 1990. godine. E, takvih likova kao što si ti, koji čas neće, pa onda shvate... Ma ipak hoću, mediji su moj život. Ne sam da kažem, tu reč nije za emisiju, ali takvih, kakvih nije bitno, ima malo. Ali hoću da kažem i ovo. Za ovih par decenija
mog bitisanja u medijima, shvatio sam jednu stvar da ljudima koji su mediji, koji rade u medijima, nije lako, da je jako teško i kogod hoće da uđe u medije, mora prvo da raščisti jednu stvar, kao i kad je u pitanju kultura. Voli li sebe u medijima ili kulturu i medije u sebi? Znači, da li je moja sad svrha da ja mašem tamo nekome da me vidi neki moj rođak ili hoću nešto da kažem, hoću nešto da izbacim što je za dobrobit svih nas. Ali znaš li, Igore, šta je ono što me interesuje? Da li ima ljudi medijskih, da li ima gotovih proizvoda, koliko ih ima i koliko ima onih koji su dobri kandidati da to postanu? Ima li ljudi za ovaj posao u prevodu? Ima ljudi za ovaj posao, ima ljudi koji su radili, ima ljudi koji su dosta pogrešili. Ono što sam malo prepomenuo, žele sebe da vide, to je da ih drugi vide u medijima. To su ljudi koji su pogrešili. Dobro, polaze od nebitne stvari. Nebit, totalno nebitne i oni su pogrešili ovaj posao. Ali ima ljudi, ima kadrova koji su nekada radili. A mladi ljudi se brzo prepoznaju da li su, kada neko iskusan ih posmatra, jako brzo se prepoznaju da li su... Igore, da li si više viđao one koji se pokažu da jesu za to ili one koji otpadnu, da se tako izrazi? Više oni koji otpadnu. Zato sam i pitala ovo, jer mislim da je specifična priroda posla i da je teško pronaći ljude, naročito u sredinama koje su manje. Tako je. Više oni koji otpadnu, i to, nažalost, na ključnim mestima su bili. Što se tiče male sredine, pa ja mislim da mi ne treba, mi stalno imamo taj problem velikih gradova, Novog Sada, Beograda i tako, pa to nije istina. I mala sredina ima procentualno takav potencijal da može da se iskoristi. Srazmerno. Srazmerno, tako je. Samo što prilike nemaju ljudi u maloj sredini da pokušaju da vide, da nešto urade. Ko kaže da moj deda možda... Dobro, evo nove, gradske M televizije, jel otvaraš konkurs? Tako je, tako je, tako je. Ja se nadam da će taj način prijeme novih medijskih ljudi biti dobar i za nas, i za televiziju, i da ćemo uspjeti da odaberemo prave ljude koji to žele da rade i koji to mogu da rade. E sad, Igore, sa stručnog aspekta, da popričamo još o onom segmentu informative. Dakle, rekli smo, široki dijapazon, nije ni samo informativa, nije ni samo zabava, ali kada je u pitanju informativa, onda treba uključiti sve gradske faktore. Treba osmisliti programsku šemu tako da ona obuhvati i one koji su manje i više zastupljeni, ali je jedan cilj da u okvirima gradske televizije građanima sve bude vidljivo, dostupno, transparentno. Jednom rečju, kako planiraš da obezbediš sa svojim saradnicima sebi tu infrastrukturu, tu logistiku, da sve to nekako ide glatko? I kako očekuješ u prvo vreme da će to ići? Hajde iskreno, evo, pričamo. Pa ja mislim da će to ići dobro. Mislim da će ići dobro, imam dosta iskustva, znači uključivanje institucija svih, to je korist i tih institucija. Tu su ustanove, tu su javna preduzeća, tu su gradske uprave. Tako je, da krenemo od gradskih uprava, njima je bitno da je transparentan njihov rad i oni žele da plasiraju informacije u svom radu. Da krenemo, ne znam, da idemo do muzeja, do sve te ustanove koje čuvaju kulturno nasleđe, Zavod za zaštitu spomenika kulture i tako dalje. U njihovom opisu rada je i prezentacija onoga što čuvaju. Znači, i njima trebaju televizije. Želim da uključimo škole, želim da uključimo novinarske sekcije, želim da uključimo udruženja žena, želim da uključimo, ne samo žena, širi pojam. Kroz koje emisije, kako će to izgledati? Hajde da vidimo šta bi jedno udruženje žena želelo da radi, kako bi ono osmislilo neku emisiju? Šta bi ono... Aha, dakle, pitati njih. Koja bi njihova uloga bila u toj emisiji? E sad, tu često bude problem. Ne znam, pričao sam s jednim udruženjem, ali kao mi bi mesili kofte. Dobro, rekao, a u sledećoj emisiji? Igore, zato si ti tu. Da motivišeš, da daš ideju. Pretpostavljam da će se i emisije uklopiti, odnosno negde tako i biti naslovljene, pa da obuhvate i udruženja žena i one dnevne vesti. Kako će se zvati, ili smemo nešto da otkrijemo? Dnevno informativni program? Pa nećemo još ništa da otkrivamo, još uvijek smo u toj fazi, kažem, formiranja. Ali kada sam rekao na početku, lokalna televizija. Mi ćemo se truditi da, osim informative, naravno, koja je ili lokalna, ili je nešto od nacionalnog značaja,
Mi ćemo se truditi da ove specijalizovane emisije radimo tako da one budu interesantne i drugim televizijama. Trudit ćemo se da sarađujemo sa što više medijskih kuća. Naravno da ste vi prioritet iz prostog razloga. Prvo smo komšije, drugo, vaša koncepcija i koncepcija gradske M televizije je nešto što se naslanja jedno na drugo, što je prirodno da, da sarađujemo. Ali trudit ćemo se dakle da sarađujemo sa što više televizije i da im šaljemo te sadržaje. Jer Sirmium nije samo vlasništvo, kako kažem vlasništvo, nije samo kulturno nasleđe, mislučeno. Nije samo kulturno nasleđe Srbije, pa to je civilizacijska tekovina, toliko je značajno. Nećemo mi to držati samo za sebe, ali ćemo se truditi da nivo izrade tih programskih sadržaja bude takav da može da zadovolji tehničke i sve ostale standarde nekih drugih televizija, većih po formatu, po gledanosti. E sad moram i ovo da pitam, Igore, kad već o tome govorimo, Sremska Mitrovica, kao grad broji mnogo mesnih zajednica, ja, ako se ne varam, preko 40, znači... Tako je. Treba to sve nekako postići, svuda ući, izaći? Tako je, mesne zajednice... Dobro, Sremska Mitrovica kao grad ima jedan problem, trebalo bi da postoji još koja opština. Ove, mi imamo jednu opštinu, ovaj jedan grad, trebalo bi da bude još koja, ali dobro, ja koliko imam informacija, to je u toku ovaj, da se formiraju. Imamo puno sela. Sela jesu ovaj, postala problem kad je u pitanju društveni život, kad je u pitanju dešavanje kao zajednica, motivisati uopšte ljude da se nešto dešava. Tamo negde 80. godina sela su imala i takako aktivne kulturne domove gde su dolazile grupe koje su, ja sad pričam o koncertima, pozorišne predstave, znači koje su bile i u Mitrovici, i u Novom Sadu, i u Beogradu. Danas je slika sasvim drugačija, međutim, ono što sela imaju, ja ću evo reći samo za jedno selo na teritoriji opštine Ruma, za koje ti stanovnici nisu svesni šta imaju. Život u kontinuitetu 6000 godina, jako bitno arheološko nalazište, jedno od najznačajnijih u jugoistočnoj Evropi, po nekim segmentima koji su pronađeni i koji su poslužili kao kockice za slaganje tamo nekih većih priča po evropskim civilizacijama, naravno, radi se o Gomolavi i o selu Hrtkovcima. Da ne pominjem manastire, da ne pominjem... Znači, postoji tih sadržaja koji mogu i tekako da oplemene. Ono što ne znam da li ljudi baš su potpuno svesni da prve zadruge zemljoradničke su formirane u Engleskoj. Druge ili treće su formirane u Srbiji. One su prolazile kroz razne faze i onih negativnih, ružnih, tamo prinudnih zadruga, ali u suštini zemljoradničke zadruge su nešto što je jako dobro. Tamo gde one žive, tamo živi i kultura i tako dalje. Znači ima prostora. Ima prostora, a još moram da pitam ovo, da bismo upotpunili našu priču. Igore, gde ćemo gledati gradsku M televiziju putem nekog od kablovskih operatera? Da, bit će za početak kablovski, u kablovskoj mreži i bit će u IPTV, u Telekomu. Tako da... I tu je velika promjena. Nekada je to bio bitan samo etar, kada je bio analogni signal, znači ono kada smo hvatali antenama i ništa drugo nije bitno. Okreneš antenu. Jeste, koji pojačivač i tako dalje. Popneš se na krov. Posle svake oluje se penješ, jel? Ili pominješ majstra. A žena informiše. Da, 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 da. Pa tu nastane problem u komunikaciji. Pa onda padneš nervira. Sad je to već digitalna priča, sasvim drugačija priča. Tu su kablovski operateri, Kopernikus, na prvom mestu na ovim našim prostorima. Znači, na IPTV širit ćemo se dalje, kažem, sve zavisi koliko mi uspemo da pokrenemo taj zamajac i koliko ti ljudi koji bili... I da li ti, kao autentični Mitrovčan, veruješ da postoji dobra atmosfera, otvorenost ljudi kao ovom projektu, zvanom Gradska M televizija? Kako to doživljavaš, kakvi su komentari i kakvu priču nam donosiš? Pa, vrlo često sam čuo da je ljudima krivo zašto nemaju svoju mitrovačku televiziju. To svoju zvuči jako dobro. Jako je dobro kada ljudi svojataju nešto na planu kulture, na planu medija, da je svoje, da služi nekoj našoj zajedničkoj svrsi.
Zašto imaju tamo neki manji gradovi? Da, tu uvek postoje ti antagonizmi, Mitrovica sebe doživljava. Pa dobro, kod nas je kontinuitet života, ja mislim, nekih 7000 godina. Možemo da se dičimo kao Mitrovčani, mada nismo svi tu 7000 godine. I ja sam došao sa severa Banata 70 i neke godine, kao jedan mali dečak. Mitrovica, mislim da čeka svoju gradsku interviziju. Mislim da Mitrovčani apsolutno shvataju šta će im televizija. Mislim da žele da i oni kažu, mislim da žele kroz tu televiziju da idu dalje u obliku dopisništva ili već kojim putevima ka televizijama sa nacionalnim frekvencijama, mislim na javne servise, na radioteleviziju Srbije, Vojvodine i tako dalje. Naravno da je tu jedna stepenica između televizija Fruška Gora. Ono što sam ja do sada doživeo je kako se zadnjih par meseci ta priča zaukava o gradskoj M-televiziji, jeste sad me već zovu ljudi i pitaju šta je, o čemu se to radi, kako će, kada će, traže bukvalno pojedinosti, koliko ima još ja, ne znam. Da, ti im kažeš sve je papirološki. Zapravo gotovo, projekat je osmišljen, elaborat dat, registracija i sve te stvari, neke primarne, su pozavršavane. A sad ti, Igore, u stvari sledi onaj najkrupniji deo posla. Rekao si, sam rokovi ne postoje, ali od nove godine to već kreće. To već kreće. Ja se iskreno nadam da ćemo, kao što, recimo, lepo sarađujemo sa kolegama sa radioteleviziji Stara Pazova, isto tako lepo sarađivati i sa kolegama sa gradske M-televizije. I bila mi je čast ugostiti te, ne samo kao staru kolegu, nego i kao novog kolegu. A, bravo. Pa ja se osjećam jako sretno. Mislio sam da ću imati dremu posle toliko godina, da nisam imao tremu. To sam samo ja, poznaješ me. Puno sreće u daljem radu i u osnivanju nove medijske kuće. Hvala puno na pomoći i ovaj poziv i ovo gostovanje je ogromna, velika pomoć gradskoj M-televiziji i to nećemo zaboraviti sigurno. E, dobro, znači vidjet ćemo se još. Igor Čolak, direktor gradske M-televizije, čiju programsku šemu, čije medijske sadržaje možete očekivati tokom 2018. godine. Evo, dobili smo informaciju da od nove godine ova televizija startuje. Sve detaljnije informacije o tome kako ćemo je gledati i od kog tačno datuma dobit ćete na programu televizije Fruška Gora, jer kao što vidite, na pomolu je jedna dobra saradnja. Hvala vam na pažnju.